završio se turnir, baš u tom momentu ja sedam na biciklu i eto ga Nole. I ja onako polu u suzama i on kao pa šta je bilo, daje ruku, kaže Nikola ja sad izgubila meč, jo dođe, zagrlio me i ja tad vuh, rekao ma nemoj sada čoveče bre. Mas meč! Novak Đoković, Vavrinka ojavete 516 siniste. Smeč klinika, teniska klinika, kralja taj brekova. Velike su igrači, ali Novak je najveći. Se dobro. Živjet ćeš. Živjet ću. Ajde obavimo, na brzinu neću te dobro njavati.